Jovan Lazarević, zvani Laza Gara, odžačar u invalidskoj penziji, umro je dva dana u oči Svetog Nikole na Kalinićevoj pijaci, dok je kupovao suve šljive, još neke posne trave za mnogobrojne goste žive i one koji ga kroz oblak gledaju. Uhvatio se za srce, pridržao se za tezgu da ne padne i mrtav nastavio da obilazi pijacu. Kad je došao kući, žena ga je upitala, kao da je nešto predosjećala, zašto je tako bled i zašto su mu ruke tako hladne. Jovan je pitanje oćutao, nije ništa rekao, jer se plašio ako kaže da je umro, da neće slavu spremiti zbog prevelike tuge i bola. Na Nikoldan i dva dana kasnije kroz kuću je prošlo 50 i nešto gostiju i niko nije primetio da je domaćin bled, neobično miran, skoro nepomičan. Kad odoše i kumovi, treće noći posle ponoći, Jovan pođe da legne i zaspi zauvek kao što je red kad do smrti dođe, ali ga sin nazva sa obale nekog jezera u Kanadi da čestita slavu i da kaže da dolazi za novu godinu sa novom ženom i starom decom. Pa dobro, odluči Jovan, izdržat ću zbog sina i novu godinu. Prođeše i novogodišnji i božićni i svi ostali januarski praznici, i Jovan leže i taman da sklopi oči kao što je običaj kad do smrti dođe, ćerka ga nazva iz Australije sa obale neke reke i zamoli radosnim glasom da pusti majku da je poseti jer se treći put poraće. I ode majka, a dođe leto i sa letom se pojavi ćerka sa troje dece da se vide posle 11 godina. Na ćerkino pitanje zašto je tako bled, tih i zamišljen, samo je slegao ramenima i rekao da je malo umoran od svega. I ponovo dođe zima i pade sneg i približi se Sveti Nikola i kao obično uze Jovan torbu i ceger i pođe na pijacu Kalinićevu da kupi šta treba i nešto malo više neka se nađe. Kad je kupio dve šake suvih šljiva, više nije izdržao i spustio je torbu i ceger i lagano pao pokraj tezge i suvih šljiva u snegu. Sahrana je bila velika i lepa, govorili su ljudi od imena i prezimena, sve najlepše, ali niko nije pominjao, jer niko nije znao da je Jovan Lazarević, zvani Laza Gara, preminuo godinu dana pre smrti.